U Beogradu su se prošle noći dogodili 4 saobraćajne nesreće u kojima je jedna osoba poginula, rečeno je jutro Tanjugu u hitnoj pomoći. Saobraćajna nesreća sa smrtnim ishodom dogodila se na starom Obrenovačkom putu kada je oboren pešak. U ostalim udesima nije bilo teže povređenih. Hitna pomoć je sinoć poslala na teren 22 ekipe koje su primile 92 poziva, od kojih 20 na javnim mestima.